Scusa? Jeste rekli. 100% vede. Jeste. Dejane, brate Stankoviću. Ćao. Beli je sever. Već internacionala. Da, brate. Znači, ne možeš da veruješ. Radio sam u Espriju s tvojom komšenicom, Draganom Stupar, tvoja keva mi poslala adres. Znači, Inter, živim za Inter. Zvezda i Inter, ti, Bog otac. Sutra sam na derbiju, poručio sam karte, imam karte, sutra sam na 3. sektoru iznad Kura Norda, nisam tamo mogao zato što nemam pretplatnu. Znači, samo sam tebe, brate, hteo da vidim, znači, ne mogu da verujem. Dobro, hvala, sve najbolje, čao! Grazie. Matoro! Dejan Stanković.